Društvo, jeste li čuli to? Došla je nova devojka na kampus i može predvideti budućnost. Kamil, ti ćeš raskinuti sa Milanom i imat ćeš novu devojku. Šta? Novu devojku? To je verovatno greška. Možda si me pomešala s nekim. Neka vetar duva, neka gromovi udaraju, želim da saznam ove kugle sudbinu. Glupa predskazanja, glupe devojke sa glupom kuglom. I vi ste isto glupi. Mandy, opraštam ti ovog puta. Hvala vam mnogo. Ali ako još jednom saznam da si menjala ocene na testovima, daću ti otkaz sa mesta administratora. Čak i ako si mi ti desna ruka. Ili leva, nebitno. Razumem, učitelju Max. Nemoj da me razočaraš. Inače ću ti veoma lako naći zamenu. Ne morate da mi ponavljate jednu istu stvar 1000 puta. Nisam gluva. Rekao sam ti šta imam. I također skloni taj kaktus, nervira me. A vi mene nervirate. Dosado, rekao sam sve pa rekao sam sve. Stanite, luzeri, jeste li poludeli? A šta smo sada uradili? Šetate se po kampusu i udarate nogama kao slonovi. Okej, Mandy, bit ćemo tiši. Pogledaj, Novajlio, ovo je naša chill zona gde se mi odmaramo. Slušajte, devojke, jako mi se sviđa ovo mesto. Ona je čudna, baš me plaši. Ne brini, Stef, hajdemo. Ne razumem. Ko je dođavalo to? Čoveče, ispraznio mi se telefon. Da li neko ima punjač? Dance, dosta mi je tvojih gluposti. Ostavi telefon dole i neće se prazniti. Druškane, imam ja power bank, evo. Dag je dobar prijatelj, uvek pomaže, ne kao neki. Pomerite se, momci, želim da sednem pored mog Bensija. O, puni se. Zdravo, moja malena. Zdravo, moj maleni. I opet to rade svojim nosevima. Da, zdravo, moja malena. Zdravo, moj Bensi. O, zdravo, Olivija, šta ima? Hoćeš da pridržiš moju palicu? Sam drži svoju palicu. Okej, ako nećeš, nećeš. Čoveče, šta bre? Benz ima devojku, a ja nemam uopšte. Hej, vrati mi moj power bank. Jedan griz za mene i jedan za tebe. Baš je cool ovde. Mislim da ću ostati ovde na kampusu. Devojko, zašto si ovde? Stranci nisu dozvoljeni na kampusu, zato odlazi. Mandy, to je nova devojka. Da, ona će učiti s nama. Zašto nisam obaveštena da ćemo imati novu devojku na kampusu? Luzeri, tiše! Ne znamo uopšte zašto ti nisi obaveštena. Nova devojko, ovo je administrator našeg kampusa. Nju znam, ona je veoma zla devojka. Šta? Kako možeš da me znaš? Vidim te prvi put u životu. Ja sam proročica. Mogu da vidim budućnost i da predvidim sudbinu svakoj osobi. Wow, stvarno? Stvarno. Kakva glupost, Novajlio. Ne verujem ti. Ne veruješ? Onda gledaj. Amina, da li želiš da ti predvidim budućnost? Wow, naravno da želim! Šta kog đavola? Neka vetar duva, neka gromovi udaraju, želim da saznam ove kugle sudbinu. I šta vidiš tamo u svojoj kugli? Amina, sve će biti u redu. Završit ćeš školu sa najvećim ocenama i onda ćeš otvoriti svoj salon lepote. O, to je moj san! Znači, snovi će mi se ostvariti. Salon lepote? Kako glup san! Možeš li pogledati meni? Pitaj svoju magičnu kuglu hoću li naći dečka. Ja mogu da ti pogledam, ti nikada nećeš naći dečka. Mandy, jesi li ti proročica? Onda ućuti. Pa pitaj svoju magičnu kuglu.
Neka vetar duva, neka gromovi udaraju, želim da znam ove kugle sudbinu. Sa tobom će biti sve u redu, ali... Šta ali? Ali on je malo puniji. Puniji? Ali ja ne želim nekog punijeg. No Vajlio, sada je moj red. Tebi ništa neću da proreknem. Ostala sam bez energije. Ne zanima me tvoja energija. Pogledaj brzo. Inače ćeš već prvog dana završiti na mojoj crnoj listi. Mandy, zar ne razumeš? Ona nema više energije. Dobro, pogledat ću tvoju budućnost. Neka vetar duva, neka gromovi udaraju, želim da saznam ove kugle sudbinu. Zašto zuriš u tu kuglu? Hajde, reci mi koja mi je sudbina. Ti nećeš još dugo biti administrator. Izbacit će te s kampusa. Jesi li ti glupa? Ne mogu da me izbace sa kampusa. Ja sam najbolji administrator. Ne postoji niko bolji od mene. Ućuti, Dilane! Glupa predviđanja, glupe devojke s glupom kuglom. I vi ste glupi također. Daj Bože da se ostvari, daj Bože da se ostvari. Devojke, vreme je da ja krenem. Društvo, jeste li čuli to? Kažu da nova devojka na kampusu predviđa budućnost. Šta? Kakve gluposti? Niko ne može predvidjeti budućnost. To nisu gluposti. Zaista postoje ljudi sa super moćima. Hej, nova devojko. Moje ime je Moon. Haha, Moon, kako čudno ime. Nije neobično. Da li je istina da ti možeš predvidjeti budućnost? Da, Camille, to je tačno. Ona zna moje ime. Ma da, velika stvar. Svako zna tvoje ime, Camille. A kako se ja zovem, Moon? Tvoje ime je Puzzle i ti ne znaš da se ljubiš. To nije istina, ja umem da se ljubim. Puzzle, nemoj da se glupiraš. Moon, šta možeš reći za mene? A ti si nice, nećak učitelja Maksa. Uskoro ćeš pasti niz stepenici i polomiti ruku. Desnu ruku. Ali zašto si meni predvidjela nešto loše? A ostalima je sve u redu. Ne pravi se pametan nice, dobro je što je ruka, a ne noga. Camille, ti ćeš raskinuti s Milanom i naći novu devojku. Šta? Novu devojku? To je verovatno greška. Možda si me pomešala s nekim. Ne, to je tačno i desit će se vrlo uskoro. A što će se meni desiti, nova devojko? Ne znam, ostala sam bez energije. Moram da idem. Dođavola. Volio bih da mogu brzo da porastem, da zaradim puno novca i kupim si Lamborghini. Dilane, igraj lutriju kao ja. Dobit ćeš milijardu i kupiti sebi Lamborghini. Kada bih imala $1.000.000, kupila bih sebi zamak i živjela bih kao princeza. A ja bih sebi kupio 1.000.000 žvaka. Baš glup, san. Ti si sam glup. Ne, nego si ti. Fresh, da li ti imaš neki san? Naravno da imam. Da imam $1.000.000, kupio bih sebi puno knjiga. I čitao bih od jutra do mraka. To je glup san. Da, stvarno glup san. Društvo, vidite, nova devojka. Kažu da je veštica. Nije veštica, nego proročica. Kakva je razlika? To je isto. Zapravo to nije isto. Veštice su zle i bacaju kletve. A proročice vide budućnost i tvoju sudbinu. Hej, nova devojko. Čuo sam da si ti proročica. Tako je. Da li mi možeš predvidjeti budućnost? Ništa ne govorim besplatno. $5. Goofy, daj mi $5. Nemam. Goofy, ne budi sebičan. Obećavam, vratit ću ti uskoro. Okej, evo. Evo, ne treba kusur. Neka vetar duva, neka gromovi udaraju, želim da saznam ove kugle sudbinu.
Tvoje ime je Dylan. Uskoro ćeš postati bogat i kupiti sebi Lamborghini. Društvo, jeste li čuli to? Uskoro ću imati pravi Lamborghini. Dylan, ne pomeri se. Sada predvidi meni. Neka vetar duva, neka gromovi udaraju, želim da saznam ove kugle sudbinu. Bubble, ti ćeš se zaljubiti u devojku i postaćete par. O, čoveče, ne mogu da verujem šta čujem. Uskoro ću imati devojku. Sada je moj red. Moon, predvidi moju budućnost. A ti ćeš, Ponka, uskoro imati novog najboljeg prijatelja. Prijatelja? Ona će ukrasti tvog dečka od tebe. Šta? Pa šta će mi takva drugarica? Radije ću se družiti sa momcima. Daj mi nazad moj novac. Žao mi je, novac ne vraćam. Glupa predskazanja. Fresh, proročica mi je sve rekla o tebi. Ako nova devojka dođe u naš tim i ti budeš flertovao s njom, polomit ću ti naočare, razumeš? Ponka, ja nisam tvoj dečko. Ne zanima me to. Moon, predskaži meni. Hoću li ja osvojiti $1 milijardu igrajući lutriju? Ne, Goofy, lutrija je prevara. Nećeš pobediti. Čoveče, više neću kupovati listiće za lutriju. Moj san je upropašten. A Moon, možeš li predvideti meni? Ja sad nemam novca, ali obećavam da ću ti. Štreber hoće da zna svoju sudbinu. Rekao sam, platit ću ti kasnije. Dobro, Štreberu, hajde, pogledat ću ti. Tvoje ime je Fresh i voliš knjige i odličan si student. Ali će te nesreća stići. Ups, neko nema baš srećnu sudbinu. A kakva nesreća? Kada završiš s koledžom, radit ćeš posao koji ne voliš. Tvoja žena će te ostaviti i bit ćeš ostavljen sam sa svojim psom. Wow. Ali ja nemam psa, imam mačku. Tvoja mačka će uginuti, udarit će školski autobus i nabavit ćeš sebi psa. Zaplakaću. Druže, nemoj da se nerviraš. I meni neće ići sve kao po loju. Ja neću osvojiti $1 milijardu. Baba, lajde ustaj, nemoj da ležiš dole. Ne, mama, ne želim da idem u drugu školu. Sviđa mi se ovde na kampusu. Ovde ću ostati. Okej, ćao. Hej, devojke, pogledajte, imamo Novajliju na kampusu. Zdravo, jesi li ti Novajlija? Da, ja sam nova ovde. Zovem se Moon. Moon? Moon kao mesec? Da. Rodila sam se na pun mesec, zato je moje ime Moon. Šta je to? To je moja magična kugla. Uz pomoć nje predviđam budućnost. Budućnost? Jesi li ti proročica? Da, mogu da predvidim sudbinu bilo kojoj osobi. Ako je to tačno, onda dokaži. Predvidi moju budućnost. Ja ništa neću tebi da dokazujem i nemoj nikada više da si pipnula moju magičnu kuglu. Šta bre? Hej, vrati se ovamo i predvidi moju budućnost, odmah! Otišla je. Društvo, napišite u komentarima šta mislite, da li je Moon prevarantkinja ili je prava proročica. Lajkujte video, subscribeujte se na kanal, kliknite zvonci i očekujte nove epizode. I ćao svima! Frozen moja 모두 stressing gotta let it go 했어 소개팅 데이팅 어플 다 깔아 또 보았어 반대가 끌린대 Opposites attract Don't know about me and you, yeah we fell into the cracks Yeah 깎고 너네 no cap 왜 난 안 보여 what's Nemoj više da me zoveš, imam dečka sada i ako on ovo sazna, bit ćeš mrtav. Razumeš? Idiot. Laura, ko te je pozvao? Moj bivši. Želi da opet budemo zajedno. Njegova prošla devojka ga je odbila i sada želi da mi se vrati. Wow, kako je glup. Misli da može tek tako da ti se vrati. Kaži svom Densu da se obračuna s njim.
Jesi li poludela? Moj bivši je prvak u ragbiju. Povredio bi mog Bensa. Ja to ne želim. O čoveče, šta želiš? Rekla sam, ostavi me na miru. Čoveč, upropastio mi je raspoloženje. Baš navaljuje. Tako je uporan. Nikada nisam upoznala nekog tako dosadnog. Pizza je baš ljuta. Ovo mi je već 10. čaša, a usta mi i dalje gore. Dance, ti uvijek jedeš šta stigneš i ne pogledaš šta piše na pakovanju. Ali pisalo je da nije ljuto. Mora da su pomešali kutije. I ja zadnji put kada sam kupovao hot dog, rekao sam im da mi ne stavljaju senf. A stavili su mi duplo. I mogu vam reći da mi zadnjica izgorela. Fuj, zašto nam pričaš te detalje? Ne zanima me tvoja zadnjica. Niti da li je gorela. Društvo, čekajte mene. Samo da popijem malo vode. Grlo mi je suvo od smeha. Hej, košarkaši, mogu ja da popijem vode? Zauzeto, zar ne vidiš? Usta su mu izgorela, pojeo je ljutu picu. Gubi se odavde, luzeru, pij sa česme. Ja ne želim da pijem sa česme. Ne da mi mama, kaže da ima puno bakterija. Plašiš se bakterija? Onda idi u kafeteriju i kupi vodu. Baš si cicija. Ovi luzeri su baš dosadni. Izgleda da prolazi ova ljutina. Društvo, mislim da počinje da mi se sviđa Olivija. Možda da budem s njom. Šta? Olivija? Ona te neće ni pogledati. Da, Olivija je cool devojka. Ona voli cool momke. A ja nisam cool. Ja plešem, igram bejsbol i košarku, a imam i keca u rukavu. Kakvu keca u rukavu? Imam tetovažu sa Bim Bum medvedom. Bim Bum? Da, Bim Bum. Devojke vole medvede, znam to. Devojke, umalo da zaboravim. Imam poklone za vas. Poklone? Za nas? Da, hajde da vam pokažem. Pa momci, mogu li začas? Sve u redu, učitelju Max. Aha. Rekla sam da prestanete da se bijete. Hajde, momci, malo se bolje udarajte. Čak, šta to pričaš? Ma, pusti ih da reše kao muškarci. Puzzle, upozorio sam te da me ne zoveš šarenim. A ti mene ne nazivaj luzerom. Ti si prvi počeo. Ne, nego si ti. Dosta, zovem učitelja Maxa. Gotovi ste. Ako ne želite da prestanete, nateraću vas da prestanete. Mandy, ne, nemoj. Pusti ih da se tuku. Čak, telefon. Ne dam. Čak, rekla sam da mi daš telefon. No. Dobro, Čak, i ti si se zaigrao. Učitelju Max, baš vas tražim. Šta se događa, Mandy? Puzzle i Naj se tuku. Šta? Čak, šta se ovdje dešava? Dosta tuče. On me prvi nazvao šarenim. Puzzle, da li je to istina? Nazvao si ga šarenim? Ne, to nije istina. On me prvi nazvao luzerom. Nice, da li je to istina? Ne, nisam ga tako nazvao. Da, jesi, čuo sam to. Društvo, vi ste u istom timu. Trebalo bi da ste prijatelji. Prestanite sa tučom. Tako je. Učitelju Max, predlažem da ih izbacimo sa kampusa. To će biti odlična lekcija za sve ostale. Molim te, nemoj, učitelju Max. Čekaj, Mandy, nećemo nikog izbaciti. Samo im moramo lepo objasniti zašto tuča nije najbolja opcija. Baci 5. To, učitelju Max, ti si najbolji. Znam. Učitelju Max, mislim da ste previše fini prema njima. Da, ja sam dobro raspoložen zato što danas idem na dejt. I mislim da ćemo uskoro imati novog instruktora joge na kampusu. Čak, idemo na stoni fudbal. Hajde, idemo. Samo su nam falile joga instruktorke. Olivija, i gde su tvoji pokloni? Devojke, jesmo li mi najbolje drugarice? Drugarice! I naš tim se zove Liga. Naravno, devojke, Liga! Odlučila sam da treba nešto da nas ujedini. Mi ćemo sve imati iste uniforme sa Liga znakom. Ne, sve ćemo imati narukvice narukvice. Narukvice prijateljstva će nas spojiti i moći ćemo da se izdvojimo od drugih.
Pogledajte, pokazat ću vam. Cool! I tako simbolično. Naše životinjice su spojene, što znači ujedinjenje tima. Piu, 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 piu. Piu, piu, piu. Možeš li to malo obazrivije? O, izvini, Mandy. Što je to što imaš tako cool? Pogledaj čak. Spojila sam narukvice i napravila obeleživač za moju crnu listu. Sada više neću imati problema sa stranicama. To je baš cool, Mandy. Mogu li ja dobiti jedno? Idi i nađi sebi obeleživač ili ga napravi. Okej, idem ja onda. Ukratko, kada sam živeo u Majamiju, imao sam svoj sopstveni gang. I svi su nas se plašili. I šetali bismo se tako po hudu. Wow, baš kao u pravim gangsterskim filmovima. Stvarno? Čak te se i policija plašila? Da, čak i policija. Obilazili su naše naselje po kilometar. Nazivali su nas divlja banda. I ja sam bio šef tu, razumete? O, predlažem da naš tim nazovemo gangsteri. Jesi ti gangster? Ne budi smešan, Bubble. Ja sam jedini gangster u našem timu. Divlji Dylan. Opasan Dylan. Da, Dylane, ti baš izgledaš kao gangster. Sada svi ustanite. Spustite vaše pantalone kao ja. Čoveče, šta sad da radim? Ja ni nemam pantalone. Pa spusti svoju suknju. Nikada. Onda ne možeš biti gangster. Okej. Sada gledajte i učite. Evo, Bubble, uzmi, nemoj da ližeš. Ovo je divlji izgled koga se svi zapravo boje. Bubble, vrati mi lizalicu. Daj je Dylanu. Daj Dylanu. Dylane, tvoja lizalica. Pa hajde, pokažite mi kako ste pravi gangsteri. Okej, to nije loše. Sada da naučite gangsterske fraze. Bubble, ponavljaj za mnom. Druže, ovo je moj hud. Druže, ovo je moj hud. Ponka, ponavljaj za mnom. Šta kog đavola radite ovde, a? Da, važi. Šta dođevala to radiš, ha? Ponka, pažljivo, pocepaćeš moj prsluk. Izvini, Fresh. Goofy, sad ti. Gubi se odavde pre nego bude prekasno. Gubi se odavde pre nego bude prekasno. Prekasno je. O, Dylane, pravi si gangster. Čoveče, postali smo baš divlji gangsteri. U redu, lekcija je gotova. Idemo. Druškani, stojite. Dag, šta to radiš? Tražim koji je Olivijin ormarić. A kako da ja znam? Zašto će ti, Dag? Pa želim da malo pronjuškam po njenim stvarima i da saznam kakva je. Moram da znam šta joj se sviđa. Aha. Da. Dag, beži, devojke dolaze. Wow, kako imamo cool devojke. Olivija, ostani na minut. Moram nešto bitno da ti kažem. Šta ti treba? Govori. Hoćeš li izaći sa mnom? Ja s tobom? Da, hoćeš li? Ja sam košarkaš i bejsbolista koji pleše. Svaka devojka na kampusu bi htela sa mnom. Okej, da li imaš auto? Nemam. Da li imaš novac? Da, roditelji su mi danas dali džeparac. $50. Ovo nije dovoljno novca ni da kupiš kafu.
Ali mi ne volimo kafu, mi pijemo sok. Polako, Dance. Uskoro ćemo igrati veliku ligu u košarci i osvojit ćemo svetsko prvenstvo. I tada ću imati puno novca. I onda ću kupiti auto za mene i šoljicu kafe za tebe. Slušaj vamo, maleni Dag. Kada pobediš na svetskom prvenstvu, tada ćemo izaći na dejt. U međuvremenu pij svoj sok i ne uznemiravaj me. Hajdemo, devojke. Ćao, kakao. Vidimo se, Benz. Baš te je dobro otkačila. Da, to je bilo epski. Baš je drska, ali je jako zgodna. Druška, ne opusti se, nikad neće biti tvoja. E pa bit će moja, vidjet ćeš. Lajkujte video i subscribeujte se na kanal. Kliknite zvonce i očekujte nove epizode. Ćao! Društvo, hajde, pomozite mi da nađem njen ormarić. Nađi ga sam.